Kako udara, brate, ovo. Znaš kako seče, znaš kako seče. Znači. Život. Znači. Ništa. Ma on me udario kroz mrtvi wind wall, volim to, brate. Hoćeš da dođem kroz lane, a? Nema ništa. Ma da hoćeš, možeš, šta ću Ne, ja ne, danas ne, takvim ne. da gulutam? Baš će odmah. Oooo! Koliko su, ne mogu. Ovo. Mrš! Ovak je na redu. Da ćemo, da li da Braću, tri put ser ubuđava kula, ono. Tu smo ja uspijem, mrtav je. Jest, dobro, mrtav je, bret. Već sam bio na granici da nabodim ekran, bret. Daš oko dosadan timo, brate, govnar mali. Please bar, please bar, please bar. Ovdje negdje, skoči ćemo vidjeti. Zaleći na vas, mis. Momak, kardinalna greška, kardinalna greška, kako si zajebo lik, brate. Nemoj dole, iz farmaj bre, šta radiš? Mrš. Malen je, brate, je dobio po kapici. What? Uzu bar evi. Ja trčim. Ma pegla mi je njega, bret. Trčim ga uvijem se. Nisam ni vidio da je, bret. Ila je bar. Ante, on može pijeći. Ajde, može krenemo nju, ona ne radi mi ni dmiče. Ajde, to sam. Nice, još je flashova. Znam sam da mogu da preživim, brat. Ovaj Doran Shield je mnogo OP stvar. Kako ću da zgužvam ovog tima sad, brat. Ne, ima Pantheon na gucu, pa si. Da, tu si. Op, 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 op. Ne, se joj da. Ja smo ti gangbang da to, no. Ok, skočio sa četvrlo, to biš, sam biš. Znaš da sam ga ispogađao, brate, u stijelu tu svakoku. Koga li će pošaljen na to gledanje? Mogu nas biti troje, brate, imamo revu, brate, daju im revuci. A oni imaju četvora. Da, ali... Dobro, ravuđer. Niko od vas nije ahead. Imam global stun, brate. Oni su svi ahead tu. Ne global stun, brate. Dobro, ajde. Ali šta ćeš? BOOM! Okej, ovaj problem, brate. Ja. Brate, lik je bacio... Brate, lik je ran... Ovo nije trebao da uradi, razumeš? Nemam W na cooldownu mi. Prvijem fight, ovo je fi, ovo je timo treba umre ovdje, brate. Uči ga sad. Skače ovaj. Iće se brevi tu, jebote. Brate, iže uvične, brate. Znači, samo jedan hook, ja sam mrtav, druže. Znači, mora kao coverove. Ne može vrlo da stoji pozadi. Ne, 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 nego ne znam što da Gibi se pušuje kad se mi bijemo za Drake, ali dobro. Kako to nema za i... Už Drake, abat. Sabat, neko da dogovo. Ber strahinja. A mi ti sad Bucu objasni da ovaj push nije bio... Pa mogu sam uzeti zmah, nevam se. Mogli smo da ih pobijemo, ne vez, okej. Okay. Da, ja godim. Samo ti, samo ti. A ide ti Panther i uvijek. Evo ga, i trešu za Pavus. Nek dođe. Ubijaš ga, bravo. Pa, otišao sam ja, brate. Jedino ako ovaj bata ne dobro. Baci... Nešto, pa da dođe da mi bi. Dobro. Baci na box. Šekrem stakle. Ubijaj ga. Bam! Triple kill! Dobro sam, bravo. Bravo, fino, fino. Možemo ovo, možemo ovo. Ide. Koliko si gibi glup, brate, u nekim stvarima, to je nevjerovatno. Da, ne, seri, bucu, urniše maniviju na tupu. Dobro, bravo. E, sad ja ovdje moram da moram. Imam ti uključ. Aj, flasho. Unlucky, nemam veze, tamo nijem imam za ovo sranje. Infinity Edge. Buco je uzima slobo, svi su gore. Jeste, četvoro, gore i mid. Ima da uzme isto inhibitor, brati. Ima da uzme i oni midi top inhibitor. Znate, ja stižem, mislim. Ne, ne, stižem. Ti možeš pičiti, ti možeš ovaj ti tu. Ti možeš i kulu da daš. Ja li sam idio. Šta li ne mogu da rade, gledaj. Bolje... Da, sad idite. Ja džepa pin zakšu, uopšte. Dobro, dobro. Ne, bata. Gibi, ne dobijaš tenka. Bata ne ogrebo, blago rečeno. Bravo.
Baci ulti na tebe ako ništa. Vi enemy killing spree. Vrt. Voliš što niko ne pinga ward dilek, na toliko korisna stvar. Pomozi mu, pomozi mu, pomozi mu. Ma šta, pomozi mi. Koliko udara, brate, ovo. Znaš ako seče, znaš ako seče. Jebi ga, to se zbog gibija, brate, da nisam ispušao ovu kulu i ovu dok ste se bili za Drake-a, a? E to taktički odrađeno. Ništa ne vredim, a pušam, evo mi vidi. Da, to je to bilo, sigurno. A? Već ti nam se rekao tvoje puti zelo što olakšao nama game. Sam je li iznao game, ja ništa ne radim. Ja sam samo olakšao. O, ko je ovo, Marko? A, vi. Uho, ona je mogla da zabere, brate. Završio, nije imao pojma da sam i tu, mislim možda treba da... Bog... Idite kad Drake-u, ja ću da sigram malo s njima. Ja stiram da se... Ja moram samo... Srat, on je skoci. Zašto me ovaj bije, brate, ovoliko? Da li može završiti? Okej, nice. Mada. Jo. Da im je support, brate. Lagani GG. Znam se koji je najjači osoba na samom razrifatu.